Grnčarstvo je jedan od najstarijih zanata kojim se čovek bavio još od davnina. Da je u pitanju zaista jedan od najstarijih zanata, potvrđuju podaci koji kažu da su u arheološkim nalazištima iz doba neolita pronađene posude izrađene od gline. Zanat je dobio ime po grnetu koje je korišćeno za kuvanje jela na otvorenoj vatri. Grnčarski zanat je ne samo jedan od najstarijih, već svojevremeno i najzastupljenijih. Danas, nakon mnogo decenija pauze, grnčarski proizvodi su sve traženiji. Tajnu ovog zanata u vranjskom kraju čuva i neguje porodica Stošić. Dva brata, Ivan i Marijan, nasledili su ovaj zanat od svog oca. Ivana je grnčarija privlačila još od malih nogu. Zanat je ispekao za veoma kratko vreme i danas je jedan od poznatijih grnčara u našem kraju. Iako je prava retkost da za grnčarskim točkom borave mladi ljudi, Ivan se rado prihvatio ovog posla. Otac je prvi u porodici, on je učio kod svojih rođaka i ja i brat smo drugi, da kažemo ovako, u porodici, drugo koleno koje radimo. Pa zdravlje Bože i deca, ako Bog da, ako žele. Pa zanat uopšte nije lak. Znači, kao prvo, za ovaj zanat mora da bude čovjek malo i rođen, jer je velika procedura. Znači, ima tu prvo da se proceni glina, da se nađe, osjećaj u prstima, ko ima dar, on malo brže shvati, ko nema, to ide baš teško. Znači, ja sam ovde odrastao, tu sam se igrao, tu, znači, tako da sam ja stvarno brzo shvatio celu poentu. Prvi proizvod sam izradio kad sam bio prvi razred, to je bilo 90. godina. Znači, za svojih 7 godina, to je bila jedna pikslica i to je. A ja sam... Pa, osjećaj je bio kao... ogroman, ne znam, znači stvarno je bila eureka, znači i čim krene jedan, onda ide ajmo drugo, e sad ajde da probamo nešto elipsasto, pa ajmo nešto višlje i tako kreneš, imao sam volju i naučio sam, znači volja koju svaki posao što je najbitnije, najbitnije je da imaš ti ljubav prema tome i uspevaš to bez daljnjeg. Grnčarstvo je da zemlju iz prirodnog okruženja pretvoriš u nešto drugo, znači neku posudu, vazu, nebitno. Znači to je oblikovanje zemlje, sad na grnčarski način, ne na vajarski način. Vajarstvo je nešto drugo i to je to. A sad što se tiče omladine, nije samo kod nas to problem, nego je problem i u mnogo ovim drugim poslovima. Znači omladina traži nešto čistije, nešto... Ne znam, iskreno ne znam ni šta oni, ne znam ni šta traže. Osnovni materijal i deo tehnologije su ostali isti od pronalaska do danas, sa malim, skoro neznatnim promenama u načinu izrade i ukrašavanju, što zavisi od namene proizvoda, od podneblja u kome se proizvodi, od kulturnih strujanja. Osnovna sirovina za proizvodnju posuda je glina. Da bi glina bila pogodnija za rad, morala je prethodno da se obradi, tako što se glina prekopa motikom i doda se određena količina vode u zavisnosti od toga koji će se proizvod izrađivati. Ivan kaže da je kvalitet gline veoma važan, jer postoji nekoliko materijala koji se nazivaju glinom. Pa naravno, znači ima prvo gline koje su masnije, koje su posnije, po boji se razlikuju, imate belu, crvenu, ovako u prirodnom okruženju je recimo brown, kad je ispeča ona crvena postane, znači sve to ima svoje, ali znači, kažemo, ono dobitnu kombinaciju ne treba menjati, znači naši stari što su koristili, mi smo samo nastavili, ubacimo, ako dođemo, pošto u našem kraju malo slabije bela ima, bela glina nije loša, ona je ovako za poroznost malo bolja, pošto je puna te masnoće i bolje je ovako na temperaturi malo veću izdržljivost ima. Znači, tako uzimamo i tu glinu i kombinujemo sa našom i tako da stvarno unazad koliko godina tako radimo i stvarno smo i mi zadovoljni i mušteri. Pod rukama grnčara na čudesan način, dok se kolo potiskivanjem nogom brzo okreće, glina dobija željeni oblik. Međutim,
do konačnog proizvoda, spremnog za upotrebu, ima mnogo posla. Pa kao što sam malo pre rekao, sad prvi postupak je da se zemlja lepo nakisne, da se prekopa i ide na ove mašine sa valjcima. Iz te mašine ide posle na mešanje, to je estruder, gde ide tamo dva puta i posle, eto, na ovom točku se sve ostalo pravi. Ide ovakav proizvod, pa zatim sutradan kad se malo zategne stavljaju se ručice, pa za dva dana se obrađuje dno, pa za tamo treći, četvrti dan kad posuda još malo povuče ide šaranje i posle na sušenje, znači tako prirodno, na, bez nikakvog grejenja, nešto posebnog, znači najbolje sušenje, znači na prirodna cirkulacija vazduha, znači u toj prostoriji što ima, to je to. Ide na biskvitno pečenje, to je otprilike pečenje, mi to pečemo otprilike od 700 do 900 stepeni, znači zovemo biskvit ili crep. Zatim, posle toga ide na glaziranje, posle glaziranje se vraća u električne peći gde je temperatura preko 1000 stepeni, od 1000, mi pečemo od 1000 do 1050-60 stepeni. I tada dobijamo finalni proizvod koji je spreman za upotrebu i tako. Grnčarija izrađena na nožnom točku je široko rasprostranjena, raznovrsnih je oblika i ima različitu primenu u domaćinstvu. Najčešće korišćeni grnčarski proizvodi su lonci, šerpe, sačevi, đuvečare, pržulje, posude za vino i vruću rakiju, crepulje, tanjiri. Pored grnčarskog posuđa za spremanje i posluživanje jela, braća Stošić proizvode i dekorativnu grnčariju, kao što su ćupovi, saksije, žardinjere. Ne, to je već sredina ove procedure u proizvodnji. Ovaj, kad je posuda polusuva, tad ide to šaranje i to je to. Znači, tad može, sad postoje dve vrste šaranja, može ovako, mi kažemo starovremski, samo neke linije, tako, a može i na mokro, gde dolazi do razlivanja boja, mešanje boja i dobija se tamo neka slika, nešto i to je. Pa, iskreno, svaki proizvod je ovako podjednako tražen. Ajde, za kuhinju malo više, ajde da budemo ovako iskreni, to su đuvečare, nebitno da li je to porcijaš ili za više osoba, i ovi grnići za kupus i ovaj pasulj, znači to je ovako najviše. Mislim, ne mogu da kažem nešto mnogo više, ali sve ide podjednako, sve. Sad je u modi, evo, zadnje vreme taj baštinski program ili vrtna grnčarija, ćupove, saksije. Iva najviše voli da izrađuje krupne predmete. Ukoliko se neko zauzme oko ovog posla i predano radi, od ovog zanata se može i lepo živeti. Odricanja su velika i treba voliti ovaj zanat. Najviše volim da radim velike ćupove i to je. Krupne stvari, znači nebitno da li je to neki ćup, vaza ili nešto malo, ove sitnije su inače dosadne za izradu ovako. Pa iskreno, plastika nas je dosta ovaj potisla u tom vrtnoj, u baštinskom programu. Znači, saksije ipak su naše skuplje, a vreme kakvo je takvo je, ljudi uvek traže neko jeftinije rešenje, nešto, i to je to. A ovaj, što se tiče tržišta i da li može da se živi od grnčarije, može, nije loše, ali se puno radi. Puno. Evo, ja i brat zajedno radimo, mi nismo ispod 12 sati minimum, pa i to je i do 16 sati smo u radionici, bukvalno od noći do noći. Pa, nije ovaj, težak je u početku, kad se nauči nije težak, ali je velika je obaveza kod nas. Recimo, ako krenemo danas da radimo ovo, mi sutra i da nešto bude, moramo da ga dovršimo. Znači, što je naj... Ako on presuši, mi više ručicu ne možemo da stavimo. Znači, drugčije je kod Schneider, on krene, može da ostavi nešto, da završi, a kod nas je, baš je onako, mora da budemo vezani, znači tu za radionicu. Pa, za to sušenje naročito.
Znači, tu nam je najviše. A prvi put kad je ispečeno, posle može ono da sedi godinama, mogu i na glazuru da ga ispečem i posle 10 godina. I posle 100 godina uopšte nije problem. Tradicija je da se grnčarski zanat prenosi sa kolena na koleno. Ivan Stošić ima 3 sina. Iako su još uvek jako mali, nijedan od njih ne skriva interesovanje za ovaj zanat. Radionica im nije nepoznata. Rado se hvataju alata u želji da ocu i stricu pomognu. Kaži mi kako se ti zoveš? Ivan Stošić. Koji si razred vojne? Drugi. I kako je u školi? Dobro. I šta najviše voliš da radiš? Da čistim bočice. Stvarno? Uh-huh. A hoćeš li ti jednog dana da radiš ovaj posao? Da. Šta ti se najviše ovde sviđa? Da čistim pločice. Da čistiš pločice? Uh-huh. I šta ima ovde od proizvoda? Znaš neki proizvod kako se zove? Da. Šta radite sve? Pravimo piksle, grnčići. A jel kući koristite to? Da. A šta kažu drugari, jel znaju da voliš ti ovo da radiš? Da. I šta ti kažu? Ništa. A jel koristite ove predmete kući? Uh-huh. I koji predmet najviše voliš? Šta ti se najviše sviđa ovde od proizvoda? Grnčići. Grnčići, bravo. Kako se ti zoveš? Petar Stošić. Petar, koji si ti razred? Ja idem u preškolsku. U preškolsku ustanovi. Šta učite u vrtiću sad? Pa pesmice, priče i tako sve. A kaži mi, jel ti voliš ovde da pomažeš tati i čiči? Da. Šta ti voliš da radiš ovde? Da čistim pločice. Dobro, ko je glavniji, ti ili bata? Pa niko. Niko, zajedno, je li tako? A da li bi ti volao kad porasteš da radiš ono što radi tvoj tata? Da. I hoćeš li da radiš to? Da. I sam Ivan kaže da bi voleo da njegova deca izuče ovaj zanat. A da li će se njime baviti u budućnosti i uspeti da sačuvaju ovaj zanat od zaborava, verovatno će odlučiti kada malo odrastu. Pa iskreno, voleo bi da nauče. Da nauče. Bi voleo da znaju. I meni mi je moj otac isto tako govori, nauči, nikad se ne zna, znači. Ali, ako imaju bolje poslove, znači, ipak bi možda i preporučio da se, jer znate kako je, ovde sam da radi čovek je mnogo teško, jer je stvarno obuhvatan posao, ima mnogo radnje i ne možeš da ispoštuješ količinu robe i možeš da radiš za nešto onako sitno i tako to. Što više ljudi u kući, znači, mnogo je bolje. E sad, znak pitanja u njihovo vreme, da li će oni moći da nađu nekog radnika ili bilo šta, znači to je to. Eto, ali neka uče oni da znaju, neka uči i školu. Inače, grnčari Stošić nije strano ni učešće u mnogim humanitarnim akcijama. Uvek su se rado odazivali i trudili se da pomognu u skladu sa svojim mogućnostima. Jedno je sigurno, Stošići su pre svega na zadovoljstvo ljubitelja ukusne hrane uspeli da sačuvaju ovaj zanat od zaborava. Pa radimo ovde na Donjoj pijaci svake subote, u Bujanovcu isto ponedeljkom držimo tezgu i ovako vašari su nam isto dosta na prvom mestu, da kažemo, pošto je vašar vašar, znači baš znali su da budu i jaki i sve to, ali ove godine smo malo pauzirali zbog ove korone i te stvari što se mnogo osjeća. Inače imamo internet stranicu, nije loše, znači stvarno smo, do sad stvarno nemam problema ni sa mušterijama, ljudi su uglavnom zadovoljni i to je to. Trudimo se da radimo, znači stvarno lepo, pošteno, isplati se, znači nije da kažem sad nešto sjajno, ali opet ni da se žalimo nešto. Eto. Mi ne znamo sve tajne ovog zanata, ali znamo da je hrana pripremljena u grnčarskim posudama daleko ukusnija od one kuvane u savremenom fabričkom posuđu.